Danas u praktičnoj ženi. On nije cvet sa istoka, već sa juga. Stefan Zdravković ili princ od Vranje. Roluje svinski vrat i predstavlja nam svoj raskošni talenat, ne samo za muziku. To mi je otprilike jedna mala porcica u odnosu na ono kako će biti u nedelju. Samo da pokažemo kako to izgleda. Otkrivamo recept za praznične citrusne kolačiće, ali i koji je to najbrži način da oljuštite jaja. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.